Ćao svima i dobrodošli na YouTube kanal Život je ljubav i ljubav je život. Kao što vidite, nalazim se na jednom čarobnom mestu, to je Zaovinsko jezero na Tari. Zapravo ja sam sada trenutno na seminaru kada sledimo svoje srce, živimo raj na zemlji. Seminar održava Marko Mauduš, ako još niste čuli za ovako nešto, molim vas zapratite ga na YouTube kanalu, ja ću vam staviti link u opisu ovog videa. Zaista, ovaj seminar je nešto neopisivo, kao što i sami vidite, ovo je raj na zemlji, ali to nije samo ovaj ambijent i ova priroda, zapravo mnogo toga se transformiše na ovim njegovim radionicama i ja sam prosto podržala njegov rad i meni je puno pomoglo u vezi mnogih nekih mojih pitanja i sama ja kao osoba, znate i sami da volim da širim bezuslovnu ljubav, a upravo ovdje se radi o tome i zaista nemam reči kojima bih opisala moje transformacije na ovom čarobnom mestu. I zapravo želela sam da eto, također snimim i neki video za vas i za moj kanal, a to će biti neke ovako vežbe koje sam ranije baš često radila, pa sam malo prekinula, ali sad baš želim da se ja nekad fizički malo aktiviram, a ujedno i da i vama prezentujem te vežbe. Verovatno ste i sami čuli za pet Tibetanaca, to su pet jednostavnih vežbi, yoga vežbe koje zaista daju zdravlje, vitalnost i snagu vašem telu, ne samo što vas na neki način oblikuju, nego zaista energija vam se transformiše i ako ste čuli za čakre, i one su negde tu jako važne kao prosto otvaranje tih centara i takozvana kundalini energija se zaista budi i osjećate puno veću snagu nego što ste ikada to osjećali, ako radite naravno redovno ove vežbe. Stavit ću vam isto link u opisu ovog videa, to jest ili naziv knjige, gde možete malo više da pročitate o samim, da kažem, transformacijama ovih vežbi, šta se zapravo sve tu transformiše u vašem telu, pa da malo sami prostudirate, a ja samo želim ovako da vam na neki način te vežbe pokažem u ovom lepom čarobnom mestu, a samim tim i da sebe negde motivišem da nastavim sa radom ovih vežbi. Zaista vas onako uzemljavaju i bude tu, da kažem, takozvanu životnu energiju koja nam je svima preko potrebna. Ono što je jako važno još kod ovih vežbi, ponavljanje je maksimum negde oko 21. Znači, kada jednom dođete do nivoa 21 po vežbi, ne trebate više ponavljanja da radite u jednoj vežbi. Za početak, pošto su jako intenzivne, i ako niste u nekoj fizičkoj dobroj formi, dobro bi bilo da slušate svoje telo i da krenete sa manjim brojem ponavljanja. Ja ću za sada pokazati svaku vežbu po 5 puta, a vi po svojoj proceni, kada budete radili ove vežbe, ocenite kako se vaše telo osjeća i po tome odlučite koliko ste spremni da broj ponavljanja odradite. U svakom slučaju bitno je da negde iz dana u dan povećavate broj ponavljanja dok ne stignete do broja 21 i onda samo radite svaku vežbu po 21 put. Ono što je još važno jeste da između svake vežbe imate disanje koje ću vam isto pokazati. Posebno se diše, jer to je izuzetno bitno upravo zbog tih energetskih centara da bi se te čakre probudile i protok energiji životnoj, znači kosmičkoj i naravno energiji zemlje. Prva vežba, idemo okret u desnu stranu, ruke ćemo držati sa strane i idemo za početak 5 ponavljanja, lagano. Thank you.
5. Kao što sam rekla, između svake vežbe potrebno je disanje. 3 puta, udah na nos. Napunimo stomak i pluća i onda izdah na usta u obliku slova O. Prva vežba, to jest prvi Tibetanac. A sada krećemo na drugu vežbu i drugog Tibetanca. Drugi Tibetanac je na leđima. Podižemo noge gore i glavu. Udah. Izdah. Nakon ove vežbe također ćemo raditi disanje u stajećem položaju 3 puta, kako sam prethodno objasnila. Idemo još jednom. Znači, udah na nos, u stomak, pluća i izdah na slovo O. Jedan. Stavit ćemo ruke pozadi i idemo glavom unazad koliko možemo. Udah. Iza glava dole. Udah. Iza. Opet idemo disanje 3 puta. Ponovit ćemo naravno još jednom isto disanje. Četvrti Tibetanac iz sedećeg položaja, ruke su pored tela, u pravoj liniji. Podižemo samo kolena, stopala ostaju tu gde jesu i idemo u takozvani most položaj. Samo dižemo kolena i glava unazad. Glava dole. Udah. Izdah. Naravno i nakon nove vežbe stajemo i radimo 3 udisaja. Idemo još jednom. Znači, udah na nos, u stomak, pluća i izdah na slovo O.
1. Poslednja vežba je peti tibetanac, takozvana kobra, iz položaja. Ovog. Idemo dole. Udah. Izdah. Udah. Izdah. Udah. Izdah. I nakon zadnje vežbe ponovit ćemo 3 puta disanje, samo malo drugačije. I za kraj ide malo drugačije disanje, znači posle 5. to je zadnje vežbe, idemo udah na nos, stomak, izdah na stomak. Kada ispraznimo sav vazduh, onda se podižemo bez vazduha gore, udahnemo duboko na usta i izdahnemo. Sad ćete da vidite to ovako. Ne dišemo. Udah na usta. I tako 3 puta. To bi bilo sve za ovaj video, dragi moji, nadam se da ste uživali i radili sa mnom ove vežbice i da ćete nastaviti da ih radite i ja ću se zaista potruditi da ih radim redovno i hvala vam puno što ste tu i što pratite ovaj kanal, ljubim vas i volim vas i šaljem vam ogromnu ljubav sa ovog čarobnog mesta. Ćao!